17 časova u petak pa do ponedeljka u 5 ujutru. Što se tiče kućnih ljubimaca, to je ostaje isto koliko sam ja shvatio, a treba reći za starije od 65 i za penzionere, od petkom će to biti od 4 do 7 ujutru, u ovog petka će biti mogućnost za njih da idu u kupovinu.